Na redu još jedno prelistavanje. Moje gošće Jovana Marković, dizajnerka, i naša Ivon Jofali. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošle. Naša. Bolje te našle. Naša Ivon i... Da, i dalje naša Ivon. Da, i dalje vaša Ivon. Tu smo na starom dobrom mestu. Bićemo i u petak. I nastavljamo dinamiku već dobro uspostavljenom i naviknutom. Dugi niz godina u nas. Jovana, hvala ti što si ovoga jutra tu. Ja nekako, naravno, ispuno poštovanja prema kolegama koji radi jutarnji program. Uvijek mi je nešto teško da moje umetnike budim nedeljom ujutru. Ali evo, divno negde sarađujemo i svi se negde probude i žele da budu deo ovog prelistavanja. Hvala ti što si tu. Eto, nema na čemu, drago mi. Da, mi smo se vidjeli onim malo kasno noćnim terminima. Da, to je lakše. A obično povod bude tada, u tom trenutku, aktualni Fashion Week. Onda dizajneri koji su deo Fashion Weeka i dolaze. I ti zapravo već dugo u toj postavci Fashion Weeka i, kada kažemo, Jovana Marković već vrlo prepoznatljivo za Beograd i za čitavu tu grupu dizajnera. Kako je to tebi to... Evo sad, često sad se govori o mladim ljudima, uspesima, mogućnosti da se ode ili da se ostane ili da se deluje odavde ili da se stvara neka bolja slika Beograda. Naravno da su podeljena mišljenja. Ti si sad načinila jedan divan uspeh, prosto, ali to nije ono kao dogodilo se, mislim, mora se uložiti mnogo rada i truda da bi ono što se potpisuje tvojim imenom i prezimenom se našlo na američkom tržištu, a to će se upravo sada desiti, to ni manje ni više nego New York. Da, u New Yorku u jednoj radnji na Lower East Side-u na Manhattanu, XY Atelier se zove radnja, ubacila sam stvari, tako da eto, to je kao prvi pomak. Ti to sada lagano kažeš, ali to, mislim, mnogobrojni ljudi su tvoje kolege to pokušavale. Nije to tako lako probiti se na američko tržište, a opet sa druge strane mi predstavljamo u modnom tom nekom smislu jednu vrstu egzotike i prepoznatljivosti. Ono što je drugačije, eto, imala sam priliku tamo i da budem, tamo ljudi jesu željni novog, drugačijeg, egzotičnog i vrlo prepoznaju sve ono što je autorski rad. Da, jeste. Ima baš dosta tih dizajnerskih koncept radnji i taj je baš onako interesantna, dupleks je, mala je, ali je baš onako, ima neki svoj šmek i... Baš mi je drago da sam deo toga. Da. Pričat ćemo još o tome, ali evo, malo smo časkale ti i ja, hvala kolege. Malo smo časkale ti i ja, pa si onako bacila pogled na novine, odnosno naslove, prije što smo kod Jasmine ušli. I divno je, ja sam isto odreagovala, to je zapravo Blic. Da. Pošto stavno imamo tu priču, da. Da, Novak i Jelena, jes. Da, ti si se baš obradovala. Da, drago me. Mi smo se obradovali. Ja jutro se, kad sam od pola 8 krenula da prelistujem, onda njena gošća Novak i Jelena čeka i drugo dete, supruga najboljeg srpskog tenisera u drugom mesecu trudnoće. Zaista lepa, divna vest. Mislim, prvenstveno za njih, a onda i za sve nas. Mislim, mi toko volimo Novaka da... Tu vidimo sad jednu bajkovitu, uslovno rečeno, sad i tako trebalo da bude, da se nižu uspesi, a naravno da baza bude u porodici. Mislim da Novak u tom smislu jeste predstavnik mladih ljudi koji daje dobar primer. Mislim, na svim mogućima. Da je najbolje što Srbije ima, jes. Ali bukvalno. Evo, zanimljiva paralela. Da. Dobra paralela, i često se polemiše na tu temu. Ja kada sam odlazila dugi niz godina upravo na taj drugi kontinent i razgovarajući, znaš ono kada se upoznaš s ljudima u avionu, i sada kada časkate, često imamo kao Srbija, ok, Sirija, Siberija, imamo različite sad, mislim, tog nekog stanovništva nisu baš upoznati, ali kada kažeš Novak Đoković, to im je odmah nekako jasno o čemu se radi. Ti možeš da pričaš o toj poziciji brenda, a evo, mislim, znači, mnogo mora da se radi da bi se na tako velikom tržištu pozicionirali ti i svoje pozicije, a on naravno kao, već sad, svetski priznati sportista, odnosno teniser. Voli Janu Ivanovića. Aha. Kako Donald Trump, kažu oni koji su se sretali sa njim od naših političara, da upravo je nekako uvijek izražavao tu Aninu lepotu i zapravo bio zadiljen, što je i očigledno, bio zadiljen tim nekim tipom sa ovih prostora, te žene i te lepote. Kakve su tebi žene inspirativne kada kreneš nekako da radiš? Pa, kakve su mi inspirativne? Pa volim žene koje jednostavno su hrabre, koje žele da se istaknu, koje imaju neku svoju ličnu crtu, da se jednostavno izađe njihova ličnost više nego ta garderoba, jer one su te koje nose sve to.
Da. Kada govorimo o tom, mladi ljudi, zanimljivo mi je sad, a Jasmina isto može kao mama, naravno, da kaže, dobro, svoj tvoj sad sin već odrastao, ali mi smo ona generacija, ne znam, ti si isto ta generacija koja je nosila kečelje. Jeste. Jel da? Jeste. A Jovana nas pita koje kečelje, zapravo uniforme. Uniforme u školi. Mi smo se u njima dobro osjećali i sada, kad kažeš to, poneti ličnost, biti svoj, mi imamo sad problem sa devojčicama. Da, ja mi je to dobra stvar. Da. Bravo, to sam htjela da se prihvatim. Ja sam nekako danas to prihvatila uopšte. Da, da. Mislim da to baš treba da se... Da, polemike su se mnogobrojne podigle na tu temu, a to bi zapravo stvarno moglo dobro da se osmisli. Da, ja mislim da je baš dobro to. Da, i kada su dizajneri u pitanju, a opet sa druge strane... Potpuno savremeno da ne deluje onako... Da, da, da. Pošto ne, mogli bi i deluje kao iz 80-ih, zašto da ne? Da, simpatično je meni to skroz, baš Simpatično, ali i značajno u nekom tom smislu jednakosti, ne velikih razloga i cijelog ovog ludila koje se... dešava kada roditelji dođu u tu situaciju da je problematičan čitav mesec, ali da određene patike ili određena marka mora da se posjeti. Duk ili zamisli majice, šta god da. Ne znam, mogu dečaka kako bi se dečaci sad u to uklopili. U smislu uniforme. Ne, slažem se, imali su kao plastiču kecelju, to... Ali, savremeni je. Da, to bi bilo super, ja bi rada to radila. Eto ideja. Da, informacija koja također, koju su se bavili, jeste... A da upravo sad, ako govorimo o nasilju dece u školama, da će sad tu već se povleći i ova odgovornost roditelja, odnosno da postoji mogućnost da će oni biti novčano kažnjeni. Šta kažeš na temu? Negde promatraš mlad svet, mlade ljude, pripadaš toj generaciji, pa kada se setiš škole osnovne, kako ti to je sve delovalo? Baš delo mi je strašno davno, ali živim preko puta gimnazije i onda baš ih gledam kad izađem napolje i dosta su drugačiji nekako, ne znam, nismo mi bili takvi, mislim da su mnogo slobodniji nego što smo mi bili. Čini mi se sada. Mislim da je to internet... Da, dobro ti se čini, da. Učinio svoje, jeste. Kada kažeš internet, on koliko, negde mu je potrebno kada stajemo u životu, složit će se prava mera. Zapravo trebalo bi da se koriste onaj, ono, prosto imamo benefit od toga kada smo u poslovnom okruženju, a to jeste svakodnevno kada imamo želju nešto da saznamo, ali prosto to puko provođenje, ali to ubija kreativnost, Jovana. Pa, ja mislim da zavisi, ono, opet to... U kojoj smo oblasti? Da, u kojoj smo oblasti. Mislim da može stvarno predivno stvari da se isto nađu na internetu i može puno inspiracija i to stvarno ima svoje benefite, a opet ima i svoje neke loše stvari. Tako da, ne znam, treba samo znati da se, da, prava mera. Prava mera. Ono, treba, naravno, svi mogu misliti na taj način. Koliko bi trebalo da im dozira tu pravu meru? Sam isčila. Ne znam, moje prijateljice to čine sa decom, moram priznati. Postoji tačno određeno vreme. Mislim, imam tu, ono, kontra strane. Imam i mame koje su upozorili da se časta telefonom i ovaj kao super tišina je u kući. Ali imam i mame koje, bukvalno to, zapravo, vreme na kompjuteru, koje sada, ne znam, u osnovcima služi uglavnom za igrice, ne znam, mnogo saznavanja, je ograničeno. I to vrlo ograničeno i to je sada jedna borba, nije lako, ali to je onda, mislim, pravi način bavljenja svojom decom. Onda postoje škola igrice, postoje škola plivanja, postoje neko vreme koje se provodi u prirodi. I to su zaposlene mame, ali su odlučile da budu mame na pravi način. Tako da, odgovornost roditelja pre svega, ali onda, naravno, i škola. Jer ja znam ovo što kaže Jovana, prosto ja danas kad vidim svog učitelja, to je jedno neverovatno poštovanje, to je obraćanje na vi i to je, mislim, ozbiljan čovjek koji je uticao u onome kakvi smo mi danas postali ljudi. To jeste i svi nekako pamtimo naše učitelje, učiteljice, profesore, kostimi u kojima su oni dolazili. Mislim, ta odeća, nije bilo nekako kao krenuti negde na izlet, nego si... Pak si ozbiljno obučen, znači kostim i suknja kad dođe, mislim, samim tim ima autoritet kad vidim, znači, ne znam, bare meni je to malo mi je čudno, da. Ja možete se ispoli taj stav autoriteta kroz garderobu, ja onda... Pa definitivno da može, da, definitivno, da. I baš to jeste, moj profesor su isto uglavnom ti kostimi. Ozbiljni, znači profesor u sakola, danas mislim onako malo prugašta neka, neki duk s majica, ne znaš, jel... učenik ili je profesor, ili, mislim, super ako izgleda mlad oliko i sve to u redu, ali nekako mi daje na ozbiljnosti, ne mislim sad da previše to treba nekako ozbiljiti, ali mislim da bi trebalo da postoje... I postoje vreme, da, kada si mali čovjek, onda prosto stvaraš tu određenu sliku, okej mi je, mi sad imamo već ljude, opet se vraćam na Ameriku i divne muzičare koje često dolaze
kod mene u emisiju koji su završili, na primjer, Berkeley, koji je jedan, kažu, ovaj, od najliberalnijih fakulteta muzičkih, a i tamo dolaze ljudi odasud i izgledaju tako, ali to su već neke godine kada neka određena zanimanja, kada sve to može. Šta kažeš na temu dress koda? Koliko je važan i koliko zapravo moramo da znamo u svakom trenutku kuda idemo? Kuda se ide? Pa, ja, na primjer, po sebi uglavnom se oblačim kako se osjećam. Ako ne želim da sredim, neću srediti, pa to je tako, da. Ali u suštini treba se znati za koju priliku, gde, kada trebaš i da imaš neku meru sređenosti. Tačno. Zanimljiv članak, nego sam samo da se nadovežem za ovo raspoloženje. Ako je neko raspoložen, da ostane u pidžami. Da. Mislim, i tog stadi možda bolje da nisam da bolje da ne izlazi. Znači, kao bi bukvalno u penjoaru da kao idemo. Uzbudljiva priča o kafi na Kalemegdanu. I to sve se dešava u galeriji Prirodnjačkog muzeja. Istorijeta, ali sve mitove o napitku sa kojim ceo svet započinje dan. Ljubitelji mogu otkriti na otvorenoj izložbi. Baš zanimljivo. Jako izložbu. Stari mlinovi, zrnca kafe. Da li Jovana pije kafu? Da, to je dobar bizbuk. I miris kafe kada smo pekli u rerni, odnosno roditelji, tačnije. Sjećam se tog mlina. I mlin, i to sve. Sjećam se mlina. Sveća sam mlevena i odnosila sam miris. Super, super, super. Tu bi smo mogli izložba otvorena, traje. Jest. Postavka prati... Prirodnjački muzej. Galerija Prirodnjačkog muzeja. Postavku prati priča o kofeinu, legalnoj drogi, a možda i ne tako privlačan način dobijanja zrna, najskupljeg zrna kafe. Naime, posetioci mogu da vide životinju azijsku cibetku koja se hrani plodovima kafe, a od polustvarnih zrna iz njenog izmjena skupe kafa. Interesantno, neko ko voli dokumentarne emisije uopšte može mnogo toga da nauči o kafi i o tome koliko praktično, da li veliko zrno znači kvalitet kafe ili malo zrno. Tako da, naravno, vratno i tu ima o tome šta je zapravo dobra kafa. Na koji način se informišeš? To si mi rekla, internet. Online, da. Online. Blitz online, uglavnom. Znači, imaš novinu koje ono, poberuješ? Imamo aplikaciju. Znači, ovo je miris papira i to ništa. To pripravljaš mi, da. Joj, Ivona, možda kao da smo zapeđu. Nemam problem, to ću zajedniti. Dobro se i dalje osjećamo, divno mi je što se sećam tog vremena. To je. Znači, interesantno kako određeno vremena nose svoje mirise. Mirise hleba. Iz pekare, svežeg hleba ili kifle, pogačice, kad smo bili deca. To što ti demeni reka donosila, ovako pekari, to teke. Tako ti mirisi, poput ove kafe što smo pričali, pa čak i novina. Mirisi to je, opet sa druge strane, mirisi meni, na primjer, određuju periode života i često kada se sučestim ponovo sa nekim parfemom, tako se setim šta se u tom periodu dešavali, tako da imam omiljene i manje omiljene. Da, pa da, da. Reci mi, stižeš malo da pozorište, koncert? E, pa da. Da, baš u zadnje vreme sam se, dosta sam išla da gledam pozorište i sada baš planiram, mnogo mi se gleda Hamlet u JDP-u. Glogot? Da, baš me zanima. Gledala sam dve predstave baš nedavno, jedna se dešava, to je baš onako zatvorena malo varijanta, pošto može samo 20 ljudi da uđe. U bivšem baru predstava se zove Izlaženje. Irma Milović glumi još dve devojke i baš je stvarno genijalna. Ja sam baš oduševila, dugo nisam tako interesantna i intenzivna baš predstava. I gledala sam narodnu dramu u Narodnom pozorištu. Aha, sad je bio veliki jubilej. Da. Izražala si. Da, izražala sam. I bilo je opravdano. Koliko, evo sad, na tu temu stičem utisak da, sad to je moja pretpostavka, kao da zapravo dizajneri, kada stvaraš jednu sliku, koliko je potreban onaj proces neke istorijske pripreme da bismo znali šta je kostim. Hamlet nas vraća u davnu prošlost, mada vrlo savremen. Da, ovo je savremen. Uvek je, zato što zapravo prolazi kroz mladost jednog čovjeka i mnogobrojna pitanja koje ćemo mi postavljati u sva vremena. On je onako sve vremenski. Ali koliko tu pronalaziš inspiraciju posmatrajući kostim i da li postoji nekad neka želja da bi voljela da radiš za film ili pozorišni komad? Kako ne, radila sam ja za filmove, mislim, radim i dalje ako se ukaže prilika. Meni je to uvek bilo mnogo inspirativno, pogotovo stari filmovi, ja to mnogo volim, i kostim. Evo sada trenutno želim da se inspirišem starim kostimom Japana i da, to mi je sada mnogo inspirativno. A to baš je inspiracija. Pa jeste, da, i kroz filmove, tako da... Prešnji svet i ostalo. Da, da.
Da, divno, zato što zapravo mnogo je oblasti koje ovaj dizajner, da bi se ozbiljno bavio dizajnom, mora da poznaje, razume i to je onako jedan nezaustavljiv proces. Pa jest. Sličan utisak s jedne strane, to sa druge strane, na druge strane ispitivanje tržišta, financija, na koji način plasirati svoju robu. Kako to funkcioniše onda kada je Beograd u pitanju? Da li ti on, evo iz ove pozicije večnog pitanja ovih prostora otići, ostati, a opet ostati na koji način kvalitetno organizovati svoj život sa svim znanjima koje imamo? Pa ja mislim da u neku ruku, što se tiče mladih dizajnera, mi smo ovdje u prednosti na neki način zbog proizvodnje i svega mnogo povoljnije i života generalno. I sada je zaista moguće u inostranstvu plasirati svoje stvari online i imati razne sajmovi preko kojih može da se učestvuje i da se izlaže rad. Tako da mislim da na neku ruku može to jako lepo da funkcioniše. Samo opet ovaj posao je zaista puno, puno ulaganja i onda u neku ruku treba dobro razmisliti gde da se uloži novac i... Da, sada ne kažem, ne zaustavljaju proces, to je, moraš da razmišljaš. Ono što je zanimljivo, i često jeste tema i štampa, ali možda i naših svakodnevnih razgovora, to su stari zanati. I ono što sada čujem kao informaciju od tvojih starijih kolega, koji su ozbiljno u poslu koji se tiče mode, je zapravo da su stranci vrlo zainteresovani za sve ono što je stari vez, što su ta neka umeća. Naprimjer, okrugarilja, odnosno čujem od njih da to tamo saznam i ja, da to tamo postoji i bukvalno iz tog dalekog Japana i odasvud ljudi dolaze, spremni su da plate i određenu koliko zapravo cene i koliko se vrednuje. Ručni rad je mnogo cenjen u Japanu, to je baš, za to će stvarno da se odvoji novac, ono uvek da... Da, tako da su to neki potencijali, eto kako i svi neki... Pirski čilimini su jako tražni i na ceni, a pored toga veza, pa kako Italija, Murano, čipka. Mislim, tako da, verovatno, mislim, ne znam sad da li mi to dovoljno dobro negujemo ili znamo da sačuvamo, to je možda najveći problem, inače nije problem možda da se čuje za to, niti da se plasira, nego možda da se to zaštiti, ne znam... Možda i da se uloži samim tim da bi ostao neko da se bavi vezom i srpsko platno. Sjećaš li da je bilo onih prodavnica u Knez Mihajlovi sa onim tkaninama, srpski vez pa haljina sa ovima? Tako ne, sam učin tato mesta gde je bilo, da. Pamuk, čist tip, prirodan materijal, ali... Sjećam se. Ali da ne ostanemo u sećanjima, evo, ali opet, kad su sećanje, večernje novosti, često se pitam Milka Bamović, tako prepoznati glas, to je naša generacija, i zapravo slavni TV komentator stare Jugoslavije i klizanja i zapravo ti slika koja nam je ona još nadogradila i stvarala. I evo kroz život i dalje sigurno klizam, tu prisutno za nama i veliki intervju u večernjim novostima. Da, to je na naslovnoj strani. Meni se dopao i tekst koji je u vezi sa ovim sajmom vina koji je odličan. To mi se uvijek dopada i tekst. Da, da, da. Zato što je nekako susret Svetom Trifunu, a samim tim je dan zaljubljenih 14. za dva dana. Jeste. Da, sajam vina. Ja, ona će biti posvešte, će biti koncert. Ja putujem kod sestru posetu da vidim nju i bebu, tako da neće biti to. Da. Koliko su važna za mladog čoveka putovanja, odnosno taj pokret? Pa ja mislim da je to jako lepo ako si u mogućnosti, tako da mislim da je bitno zato što stvarno možeš da pronađeš puno inspiracije i... Kako je se razvijali, sličan utisak da pokret, posmatranje jedne druge percepcije i mesta u samom u kojem živiš, nam daje jednu potpuno drugu vizuru uopšte našeg života, grad u kojem živiš. Tačno kada odeš, ti vidiš šta bi ovdje moglo da doneseš kao bolju opciju, a opet neki duh bi možda preneo na određene destinacije. I mislim da baš za mladog čoveka je putovanje jako važna stvar. Jesam da se više mladih praktično žali zato što nema dovoljno novca. Mislim, možda ta putovanja nisu tako skupa, ali ako vi platite aranžmana, nema cena, vam je potrebna noć. Morate da imate neke pari sa tamo, kada odete u bilo koji strani grad, ne bilo gde. Videli sve ono što vas zanima. Tako da, ne znam kakve povlastice imaju i da li ima, možda ima negde nekih popusta. Mislim, konkretno za studente i za srednje školice, ali sve je jako skupo, tako da...
Ovi sajmi, Ina, gdje se dešava, Jasmina, ovo što to si rekla? To je Avi Park, Zvezdara. Znam da je bilo najavljeno za juče, ne znam da li se održava i danas. Aha. Mislim da raznovrsne sorte vina, ali još kada se pakovanje krene. Nedelja popodne. Da man kupite poklon, ili... Da. Znači, susret Svetom Trifonu, koji je inače zaštitnik vina. Zanimljivo je, Sinić je održan na zabavi u Anker Baru, prikupljen novac za kupovinu bolničke opreme, škotski viski i Haggis, jedno jelo od ovčijih iznutrica. Sinić je u Anker Baru održano humanitarno veče, istovremeno proslavljeno škotsko kulturno nasleđe. To je lepo. Pa zanimljivo. Pa ne znam, mislim, baš je zanimljivo. Lep puls grada. Da, škotski. Škotski, pa mislim i različite stvari su uglavnom vikendom. Kako ti deluje Beograd u tom smislu, Jovana, kada govorimo o onome što Beograd nudi? Oni ipak, hteli mi to ili ne, mi sada postajemo ta jedna meka dobre, ali i kvalitetne zabave kada stranci dolaze. To definitivno, da, da, da. Ja mislim da ima nešto posebno u Beogradu što se tiče baš noćnog života i ljudi. Zaista, ja volim. Mislim, uvek se najbolje provedem ovde, da budem iskrena. Na kraju. Da. Na kraju čitave priče. Koliko je važno umrežiti se sa ljudima koji imaju, hajde da kažemo, sličnu ideju? Ja, koliko sam shvatila, taj Dorćol koji naginje ka Donjem Dorćolu je nekako postala meka te nove misli kada je dizajn i mnoge druge oblasti i kada su u pitanju. Važno je da nema sujeti ili ukoliko je ima, da ona bude kreativna, zapravo da nas negde pomera i da jedni s drugima pronalazimo inspiraciju. Učimo i vi to kao grupa autora činite. Da, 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 u Jovanovoj 46 resort. Da, mi smo stvarno jedna onako, pre svega smo prijatelji, a onda kolege, tako da mislim da zajedno baš onako se držimo i jedne druge bodrimo, dajemo savete, tako da mislim da je to jako bitno. Da, upravo to, ne smemo nikada zaboravimo tim i timski rad u mnogo čemu, a kažem opet i ako se nekako sveta podrazumeva, ali mislim ona kreativna, prosto kada su umetnici u pitanju koja će nas gurati napred i kako ćemo jednim drugima pronalaziti inspiraciju. To je lep vodič, vidim da je tu pozorište Lutaka, da, prosto kaže, lep vodič. Da, da, to je naša omiljena strana politike, znači u gradu zaista izveštava uvek o svemu što je bilo u našem gradu, i pa čak i iako je par nekih kratkih rečenica, ali o svemu. Da, bajke mog detinjstva, tu su bile lutke, to je veliko umeće kada govorimo o ljudima koji su lutke, jer violončarista ostavio publiku bez daha, divno je što ovaj Kolarac i dalje pun pola veka od prvog albuma Dorsa. Dok stvaraš, je li imaš ono različite faze šta slušaš? Pa da, u suštini da, ima to veze dosta. Muzika je važna. Jeste, jako važna. Da, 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 slažem se. Kako u onom inspirativnom smislu, prosto te jedan muzički spot može inspirisati na čemu budu legaciju. Da, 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 muzički tobog. Muzika je put do srca. Da, da, jeste. Potpuno skrava. Opet iz naše ovoj. Da, jel sad si u fazi stvaranja nečeg novog? Pa sada trenutno tražim inspiraciju, tako da uglavnom sedim i gledam te japanske filmove, to sam uzela malo. Znači Japan, zreli Japan. Pa malo, pa iskreno mislim da će više biti neke 60-te. Zanimljivo. Da, i to muška moda, tako da nešto me tu sada čačka. Meni je uvek fascinantna ta japanska suknja zapravo, ali muška suknja. I postoji par muškaraca kojima to zaista dobro stoje, ali sad je uvijek ono to pitanje hrabrosti, prostora i mesta u kome živimo, koliko smo spremni da tako na nešto ponesemo. Kažem da postoji ipak grupacija, razgovarajući s Ivom Stefanović iz Koncepta, ta grupacija ljudi u Beogradu koji su spremni na eksperiment, na jednu novu misao i koji su na pravi način, koji razumeju modu i koji su u potpunosti posvećeni, i to je dobro. Jer mislim da je to još jedan od načina da bismo se pozicionirali na toj evropskoj, odnosno svetskoj mapi. Da, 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 definitivno da ima to. Ima tih ljudi. Da. Prošlo naše vreme, uvo su se zapričale. Dobro. To je bilo interesantno, bilo je lepo, hvala vam. Moda inspiracije, i onda uvek shvatimo kako zapravo ta moda prolazi kroz svaki segment našeg života. A mi smo prelistali i ovoga jutra Štampu, ne mnogo, nadam se, opteretili naše gledalci i ostavili mogućnost da oni tu učinu s prvoj jutarnju kafu. Zanimljivo, bilo je još jedno prelistavanje, svakako gledajte nas u reprizi. Hvala vam. Hvala tebi, Jelena. Odnosno, još nije. Okej. Sve to isto.